Šicite od 600 od Obštinsko doslovno učilište Nikola Karev nikoj ne gi mari. I šetat so lažni pari. Šicite od 600 so svojite pari, je kupat prvo mesto i to je mnogo lesno. Aj baš da vidim da li ih kupat prvo to mesto. Povedajte, maska šicite od 600. Izgleda će ceo grad kao Marakeš, kao Bangladeš, samo daj nam keš. Kad sam u klubu trošim arapske pare, kad sam u banci brojim arapske pare, i sve mi svetska kada uđem u harem, to je zbog toga jer po podu bacam arapske pare. Daj nam arapa, daj nam arapa, daj nam arapske. Poslujem s islamistom, pa je para sve više, jer nama Bliski istok nikad nije bio bliže. Hoću dolare, hoću evre, hoću dinare, leve i jene, hoću svaku monetu, al arapski keš nađe na svetu. Dolare, hoću evre, hoću dinare, leve i jene, hoću svaku monetu, al arapski keš nađe na svetu. Falafele, daj falafele, arak mastiku da se napijem, daj romašice i tupakije, pod balakinom kao dakije. Uz orijental ljudi polude, uzretam tum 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 tulumbe. Dolare, hoću evre, hoću dinare, leve i jene, kad sam u klubu trošim arak.